Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je gostujući u dnevniku RTS-a da je najvažnije da vlada ostvari rezultate koji su zacrtani, povećanje životnog standarda, uvećanje plata i penzija, EKSPO. Očekujem da se vlada suoči sa brojnim problemima i da se zajednički izborimo za napredak, rekao je Vučić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da veruje u uspeh vlade Miloša Vučevića i da očekuje da će novo izabrani ministri uspeti da se izbore sa brojnim problemima i političkim oblacima koji se nadvijaju nad Srbijom. Kako je istakao, najvažnije je da nova vlada ostvari rezultate koji su zacrtani. To znači povećanje životnog standarda građana, briga o ljudima, uvećane plate, uvećane penzije, EKSPO. Naglasio da EKSPO nije samo ono što se događa u Beogradu, već obuhvata puteve i projekte širom zemlje. Kako je istakao, pre kraja godine moći će da se ide autoputem do Šapca i brzom saobraćajnicom do Loznice, a gradiće se i autoput Beograd-Zrenjanin. Predsednik je najavio i druge važne investicije poput velikog akvarijuma koji će se graditi u blizini ušća u Beogradu. Pored EKSPO imaćete tu nacionalni stadion koji će da bude verovatno jedan od najlepših, možda i najlepši u Evropi, ne najveći, ali jedan verovatno i najlepši u Evropi. Imaćete akvatik centar ili centar za vodene sportove, kakav nismo imali, najmoderniji, samo mi i Mađari takav u Evropi ćemo da imamo. Imaćete pored toga tri tematska parka. Mi smo čak krenuli u neke razgovore sa Legolandom, to nije jeftino, to je skupo, ali ćemo razgovarati svakako za jedan tematski park tipa Disneylanda, jedan tematski park sa onim roller coasterima, ringišpilima, znate li se što čudima. Pesu ono što se isto detaljnije juče govorili. Jesu. Vodeni parkovi. Takođe. Govoreći o predstojećoj poseti kineskog predsednika Xi Jinpinga, koji po drugi put dolazi u Srbiju, rekao je da će imati nekoliko molbi za njega, a jedna od njih je da se u Srbiji otvori fabrika vozova i lokomotiva. Imamo Palanku, imamo Kraljevo, da vidimo možemo li, imamo neke ljude koji znaju taj posao, možemo li da pokrenemo ponovo fabrike lokomotiva, fabrike vozova i tako dalje. To bi nama u strateškom smislu mnogo donalo. Da vidimo oko električnih automobila, oko letećih automobila, taksija i tako da možemo li negde gde se veštačka inteligencija, gde moderne tehnologije dođe do izražaja, da neka od kineskih kompanija uloži u Srbiju. Predsednik Srbije istakao da u predloženoj i usaglašenoj rezoluciji o Srebrenici nema nikakvih suštinskih izmena, da su prihvaćena tri britanska amandmana koje su za malu notu pojačali rezoluciju. Njihov je plan da to stave na dnevni red prema onome kako mi saznajemo između 13. i 17. 16. ili 17. ujutro biće odlučivanje o Savetu Evrope. A može da se dogodi da 16. 15. ili 16. najverovatnije će biti glasanje u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Uoči godišnjice masovnih ubistava u Ribnikaru i okolini Mladenovca i Smedereva, Vučić je još jednom izrazio saučešće porodicama stradale dece i istakao da je država od tih tragedija drastično povećala broj policajaca koji brinu o deci u školama, broj pedagoga, psihologa i da neće odustati od pravde.